aktivnosti na ovom projektu su počele januara meseca. Već u januaru mesecu smo objavili i realizovali javni poziv za projektne partnere. Zahvaljujući tom pozivu potpisali smo memorandum o saradnji sa 6 projektnih partnera koji su ovde danas sa nama i kojima ćemo zvanično i uručiti te protokole memoranduma o saradnji. Tokom januara meseca objavili smo javni poziv za poslodavce, odziv je bio zadovoljavajući. Nam je bilo potrebno da kroz program obuke na radno mesto uključimo 15 lica, poslodavci su iskazali potrebu za 24 radnih mesta. Zahvaljujući tome, to je bilo dovoljno da sa tim poslodavcima, evo danas, upravo potpišemo ugovore gde će oni u nastavku kroz saradnju sa Centrom za mlade realizovati taj program obuka. Nakon tog javnog poziva za poslodavcu sledi je javni poziv za nezaposlena lica. Oni se uveliko prijavljaju, nije vremenski ograničen. Ja koristim priliku da sve nezaposlene pozovem koji pripadaju kategoriji teže zapošljivih lica, žele da se uključe ovaj program obuka, da se jave u ZIP centru za mlade. Ono što je dobro da smo već kroz proces karijernog vođenja i savjetovanja uključili negde oko 30 lica, do sada naš target cilj je 50 nezaposlenih lica, tako da evo za nekih 2 meseca mi imamo odlične rezultate i očekujem da ćemo već od 1. marta moći zvanično da krenemo sa realizacijom programa obuka kod svih poslodavaca. Očekujem da se sve aktivnosti po pitanju realizacije programa obuka realizuje negde do 15. maja, gde ćemo otprilike u tom periodu i završiti sa procesom karijernog vođenja za svih 50 lica najmanje, možda i bude bilo i više. Tako da, ispoštovana je celokupna dinamika projekta i nadam se da će tako ostati i do kraja.